Ne mogu komarce. Obično nisam za istrebljivanje životinja, ali kad su komarci u pitanju, lično bi ih pobio. Komarci su štetočine i ništa korisno ne doprinose. Da li ste znali da su komarci najsmrtonosnije životinje na svetu? To je zato što sa sobom nose raznorazne bolesti i prenose ih ubodom. A da li ste znali da nakon što vas ubode, komarac se ispiša po vama? Da, tako je. Zbog toga se i svaki ubod onako naduje. Oni verovatno misle da ih mi volimo, zato što im aplaudiramo svaki put kad ih vidimo. A ne vidim razlog zašto jednostavno ne bismo mogli samo da ih istrebimo. Samo uzmemo jednu žrtvu, izvini džuboks, ubacimo je u neku staklenu komoru i čekamo da privuče sve komarce. Kada su svi unutra, samo kliknemo dugme i sve ih spalimo. Pa to nije baš najpraktičniji način da se eliminiše cijela vrsta. Ok, džuboks je slobodan si, imamo novog dobrovoljca. Vrh. Ne, čekaj! A šta ako neki drugi insekt preuzme ulogu komarca u ekosistemu? A šta ako me boli uvo, a? Šta ćemo onda? Imam džinovsku vatrenu komoru, care, istrebit ću i njih. Ne mogu komarce i uradio bih bilo šta da ih više ne moram.